plaža Amarador. Amar, ljubav i Ador, obožavati. Znači, nekako obožavati ljubav. Da kažemo. Neki ljudi se vraćaju. No mi tek idemo. Ovo je baš onako sakrivena plaža u šumi nekoj, baš u prirodi. Da. Ali vidjet ćemo, vidimo odavde da je jako plava voda. To je najbitnije. To je najbitnije. Nadamo se da je čista. To sada idemo to nešto gužnje. Da, vidjet ćemo. Joj, baš je na prilaz. Da, inače gore postoji ogroman parking gdje se mogu staviti kola i parking se plaća. Mi smo platili 3 evra za automobil, ali u zavisnosti od tipa vozila, znači drugačija cena za autobuse, drugačija za kampere, drugačija za obična vozila i tako dalje. Joj, prelepa je plaža. Ajte vidite da ima onaj zidić koji vodi do druge plaže. Tako da su ova plaža i još jedna plaža su povezane zidićem. I ova plaža se nalazi u parku prirode Mondrago. Tako je. Tako se zove ona druga plaža.